Poštovani gledalci, danas smo na jednoj stazi na kojoj se održala fantastična trka u kojoj je učestvovao gospodin Brzi koji je pobedio i odneo je pobedu i ja bih ga zamolio da se pridruži da nam ispriča malo o ovom događaju. Ćao brate. Moje poštovanje, evo odlično, hvala na pitanju. Možete da nam kažete kako je danas tekla ova manifestacija? Znači ovo je bilo veoma je teška, bila trka, gusta, ali ja sam uspio kao pravi profesionalac jer čovjek je obično kesa, on mislim bolje da gura onako lica po bolnici nego red da dođe da mi se kuči i tako nešto. Ali možeš da nam kažeš nešto više o pripremama, kako su tekle i sve to šta se dešavalo? Naravno. Znači čim sam ja čuo za tu organizaciju koja ovo se organizovala, DGNI, Dode Gašćinu, a ne Igletinu, ja sam shvatio da to je jedna ozbiljna stvar i da jednostavno moram da se potrudim. Pripreme su trajale mjesec dana, znači potrošeno litar goriva, ceo šleper, guma i tako da jednostavno bio sam spreman. A da li možete da nam kažete nešto više o svom vozilu sa kojim ste danas odneli pobedu? Da, naravno. Znači vozilo je pravljeno i spajano specijalno za mene, znači ima SPS, ABS, MPS, ASS, ako stane, znači. Onda hidraulika, ne znam, svašta nešto, jednostavno gume smo eto sami pravili za ove posebne uslove, jednostavno bilo je baš je bilo dobro. Nego brate, aj vidimo se mi, brate, moram ja da prskam malo. Tako. Ništa. Ja bi da podijelim ovu emisiju, hvala vam što ste došli da gledate, ostanite do kraja da uživate u pobjedi, doviđenja i hvala vam.